Jutro i dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Maja Nikolić. I drugi dan duva jak vetar u većem delu naše zemlje i izgleda da je i hladnije nego što u stvari jeste. Zbog orkanskog vetra i snežnih nanosa na kolovozima na teritoriji Srednje i Južnog Banatskog okruga obustavljen je saobraćaj za teretna motorna vozila, a potpuno je obustavljen saobraćaj na putu Senta-Bačka-Topola. Apeluje se na vozače da koriste zimske gume, da budu oprezni i nastavljamo izveštaj o vetru u Srbiji. Najteža situacija na teritoriji Beograda je na Zrenjaninskom putu i naseljima sa leve i desne strane. Skraćene su linije do Ovče i do Jabučkog rita. Jak vetar, sneg sa njiva nabacio na kolovoz i kamioni Beograd puta ne uspevaju potpuno da uklone snežne nanose. Idemo sada na medicinske zanimljivosti. Žensko srce presađeno u telu muškarca je mnogo opterećenije, što gotovo za trećinu umanjuje uspeh transplantacija. To su utvrdili američki naučnici. Naša reprezentacija je izvesno je bilo da će biti donekle oslabljena. Evo, u proteklih nekoliko dana saznali smo i da Novak Đoković neće igrati. Sa druge strane, dolazak Federera je za našu javnost predstavio veliko iznenađenje. Da li ste vi, sportski novinari, znali da će... I znamo da Bozoljac i Federer otvaraju Spence. Da, pa to je klasična bitka Davida i Golijata sad. Tako bio i najispravniji stav. Kakav je to vrlo specifičan status koji Federer uživa kod svih obožavaoca tenisa? Oni izuzetno cene, čini mi se, njegovu veoma stabilnu karijeru. Pa sigurno i uspešno i stabilno i način... Dobro jutro i dobro nam došli i u nastavak jutarnjeg programa. Sve vreme spremaju za naše muzičke goste, grupa Apsolutno romantično. Čućemo ih 2 puta ovoga jutra, pred kraj emisije i razgovor sa njim. Izvolite. Danas u 14 časova počinje meč Davis Kupa između Srbije i Švajcarske. Direktan prenos možete da pratite na našem prvom programu. A kako je sada u Spensu? Čućemo to. Apsolutno romantično, muzički gosti u ovom jutarnjem programu. Dobro jutro, hvala što ste nam došli u jutro. Šta ćete nam svirati sada? Svirat ćemo jednu pesmu kao Tople moje, da razgalimo malo ovu zimu. Izvolite, treba. Izvolite. Hvala našim gostima, a mi još jednom kratko idemo do Maje Spirić da vidimo kako funkcioniše Beograd ovog izuzetno vetrovitog mene i da čujemo. Vikenda, početkom naredne nedelje, košava će konačno početi da slabi, a definitivno slabljenje. Znači imamo je još 3-4 dana. Još 3-4 dana, da. Trebalo bi da se naviknemo. Hvala mnogo, Ana. Ovo je sve što smo mi pripremili za ovaj petak. A vi i ja, mi ćemo se u buduće družiti u nekoj drugoj emisiji. Kao i uvek, ja vam želim lep dan.